Danas je 16. august 2019. godine. 16. I putujemo ka Ženevi. Krenuli smo iz Pariza. Evo, polako idemo Burgonjom, jer već ne znam kako se kaže na srpsku, moram proveriti. Lep predel. Da, znači mi preko mosta. Izašli smo iz garaže i ovaj, u strogom centru Ženeve. Tu je čuvena fontana, čuveni vodoskok na sred jezera, posle ćemo seći tamo, ajde da uhvatimo to. Glavna ulica je tamo negde, pešačka zona, kako smo uspeli do sada vidimo. Pa ćemo otići tamo. Voda u jezeru je vrlo, vrlo čista. Ovde iz Ženevskog jezera ističe reka Rona. I odavde počinje njen tok. Ovo nam sunce ide u objektiv, ali... Evo cene satova. Ovo su neki skromni i u francima, švajcarski naravno, nisu u evrima. Ako sam to odsjeo, uopšte vidim, 2550. Evo, našli smo jedan Breitling, veri sličan, dosta sličan na ovom uopšte nosi, 6510 franaka. Znači negde nešto preko 4000 evra, tako, 4000. Da, ali su lepi stvari. Ovo bi, kao i šetalište pored jezera, bila glavna ulica, znači to su glavne ulice. Evo tamo preko puta ulice, neki Babić ima lokal. Eto, njegov mrmiš nešto reka. Pretpostavljamo da je ova zgrada opštine ili nešto važnije, vrlo lepo izgleda. Moramo da žurimo na zeleno svetlo. Na drugom jeziku, ne na... Ovdje blizu je pešačka zona. Ajde, idi pogledaj na engleski. Pa ćemo tu probati negdje da sednemo. Evo, tamo gore pretpostavljamo da je i željeznička i metro stanica. To je tramvajska, metro ovde nema. Tramvaj. Još jedan lep pogled na Ženevsko jezero. Na zgrade, pored samog jezera. U međuvremenu sam ušao u jednu radnju za satove i našao original kajš za Breitling. A i meni je Vuči sam kupio one čuvene švajcarske brice sa bezbroj priključaka. Pa sad idemo s promovom pored jezera. Evo, jedna mala, kratka stanka pored jezera. I idemo polako u hotel. Koliko sati? Pa sad će 8. 7.15. Bili oblaci koji se vide u daljini, koje ja više ne mogu da privučem. Tu
koji je najviši vrh Evrope, Mont Blanc. Koji se nalazi u Francuskoj, mi smo iz Francuske ušli u Švajcarsku, pa ćemo opet izaći iz Švajcarske u Francusku i onda u Italiju. I polako... Let's go polako, home. Polako, Slovenija! Evo, 17.11. August, vozimo se ka Milanu. Još nas za nekih 40 km je tunel Mont Blanc. Predeo je pravi alpski. Jako je lepo i prijatno da leto. Čujemo se posle. Evo, ovo je Mont Blanc. Najviši vrh u Evropi. 4807 metara. Vrhovi su pod snegom, jeli, usred leta, ja mislim da se tu sneg nikad i ne topi. Lepo je ovako gledati, smatrati. Evo, čekamo ulaz na tunel Mont Blanc. To ovako izgleda, poznato nam je nešto i sa fotografije. Ima gužva, ali nije velika, mislim da će to ići brzo. Ni koliko ćemo da platimo. Ne piše ni koliko ćemo da platimo za sad, a ni koliko je tunel dugačak. Valjda ćemo pročitati negde usput.